Sada je vreme da se uključimo, da preuzmemo odgovornost. Moramo to da uradimo odmah. Ovo je prilika koja se dobija samo jednom, da uvedemo Srbiju u novo doba. Reforme koje su nam neophodne su velika promena, ali sada vidimo put kojim treba da idemo. Ne verujte svakome, uradimo to zajedno. Promenimo Srbiju i učinimo je mestom gde svako od nas ima bolju budućnost. Ne želim da odem, želim da to uradimo ovde, u Srbiji. Pričajte sa vašim prijateljima, sa porodicom, od nas zavisi kako će ta budućnost izgledati. Izađi i glasi 16. marta. Ti si ta bolja budućnost. U nedelju ću da glasam zato što želim sigurnu budućnost za svoje dete. U nedelju ću da glasam zato što želim da živim od svog rada. U nedelju ću da glasam zato što želim da pobedimo zajedno. Ja sam Olja Medan, zaokružit ću broj 1 zbog nje, za Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića.